Okej, okay, da počnemo, da bismo počeli moram da uključim štopericu, vidite konačno i tablu, a sad ćete vidjeti mene. Dakle, everything turned out for the best. Da, kako da ne, samo da znam gde su mi flomasteri, evo ih jedan, dva, dva će biti dosta, postoji još jedan koji piše kako treba, ali naćemo kako treba. Okej, okay. So, what's the problem? Ja sam hteo da nacrtam funkciju prenosa closed loop koja ima pol. U S jednako j od omega t. I tu sam se izgubio zato što sam prvo nacrtao t od S open loop transfer function, a closed loop transfer function, dao sam open loop transfer function za jedan slučaj, gde imate potpuno stabilnu situaciju. Zašto? K od S je jednako t od S sa 1 plus t od S, što se dobija analizom ove šeme ovde. I kad kažete da je H od S jednako, omega c kroz s, što će reći crossover frequency kroz s, tako kako izgleda amplitudska karakteristika, izgleda ovako, ne h nego t, opet ja brkam h i t, evo ga ovako, t, i to će biti t u decibelima, dakle jasno mi je šta je, i ajde ovako, neka bude modu od t, pa ćete vi razumeti da su decibeli, i ovde će biti omega c, a ovde će biti minus 20 decibela po dekadi. Dakle, tako izgleda ova funkcija prenosa. My point koji sam hteo da vam skrenem pažnju, to je da je omega c ovde. Jer ćemo danas da pričamo oko toga omega c malo više. Dakle, omega c kroz s sa 1 plus omega c kroz s, ovo ja naravno nikad ne radim ručno. To će da bude šta? To će da bude... uzmete, pa pomnožite sa s, je tako? Biće omega c sa s plus omega c. Ovde fali c, što je jednako, podelimo još jednom sa omega c da bismo dobili kanoničku formu, dakle to će biti 1 sa 1 plus s sa omega c. Dakle, šta ćete da dobijete? Dobit ćete tačno ono što Middlebrookova aproksimacija kaže. Dakle, ako je to modulo t, ovo će vam biti modulo h. I to je to. Je li ovo stabilno? Ovo je super stabilno, gde vam se nalazi pol? S pola je jednako minus omega c. Dakle, ako gledate pol zero map od toga, na minus omega c imate vaš pol. I to je to. Dakle, ovo mi je sigma, ovo mi je j od omega, ali to vam kaže matematika, što sam ja označio da je sigma jednako minus omega c, that's my problem. Ok? I to je prvi slučaj. Dakle, prvi slučaj je nešto što je ekstremno stabilno, što vas uvek izlači iz teških situacija kada nemate pojma šta da radite, kažete, ma pustite u dinamiku, ne znam šta je, ne znam kako, i sad ću ja to da srežem sa dominantnim polom, pretvorim sve u integrator. Šta se nalazi u jediničnom krugu? I don't care. I postoji teži izraz za to. Dakle, potpuno mi je sve jedno kuda se to vrti, da li se vrti, šta se događa, ne zanima me. Dok je u jediničnom krugu ne može da mi obuhvati ovu kritičnu tačku, ne koordinatni početak. Dakle, ja dominantno do ulaska u jedinični krug imam integrator. Posle toga, šta god bilo, baš me briga. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar koja turned out for the best, zašto je turned out for the best? Zato što sam ja već bio pripremio šta ću da vam pričam posle toga. A ovo je zapravo ključ. Šta je ključ? To je veza između h i t, gde ljudi stalno brkaju da li pričaju o closed loop transfer function ili open loop transfer function. Ovo h od s koji sam vam napisao za ovu plavu karakteristiku je closed loop transfer function which I cared for. Actually, ja sam hteo da nacrtam funkciju prenosa koja open loop prolazi kroz minus 1 tačku. Dakle, na j od omega osi negde prolazi kroz minus 1 tačku i to je oscilator. I najjednostavnije mi je bilo da nacrtam ovo. Sad ćete da vidite koliko je zapravo jednostavna stvar bila od početka, a to ćemo da uradimo i kroz maksimum da bih vas uveo u ono što ću da vam pričam posle. Dakle, ja sam rekao, hoću h od s da izgleda ovako, hoću da imam pol u s jednako j od omega p. Dakle, ovde mi je s pola jednako, ovako, plus minus j od omega p. Dakle, plus, minus i od omega t. E sad mene interesuje koja open loop funkcija prenosa daje ovu closed loop funkciju prenosa. Sjetite se šta sam prvo napisao. To je da je h od s, ne t od s, nego h od s. Dakle, da je h od s jednako t od s sa 1 plus t od s. Što će reći da je h plus th jednako t. Mene zapravo zanima koliko je t. Znači, t pred zagradom od 1 minus h je jednako h, odnosno t od s, sad ćemo da vratimo od s, da ne bismo gubili vreme više,
Dakle, t od s, dakle, zato je pisano bez t od s je jednako h od s sa 1 minus h od s. Ok, cute. Ovo je ono što meni treba. Veze između t i h. H i t, evo ih, njihove veze, i te veze su ono što u principu svi znamo, ali treba ponekad i da se izvede i da se naglasi cijela stvar. Ne znam zašto je ovo bilo bitno. Ovo je bilo bitno zbog toga što sam ja dao ovde h od s, a mene zanima koliko je t od s za to. I to t od s će biti čuveni dvostruki integral. Dakle, šta je t od s? T od s je jednako h od s, dakle to je 1, sa 1 plus s sa omega p, pa sve to na kvadrat. Ovde piše kvadrat. Kroz 1 minus, šta? 1 sa 1 plus s sa omega p na kvadrat. Što je jednako? Ovo ja u principu ne radim. To je, gore će da ostane 1. Ovde će biti 1 plus s sa omega p na kvadrat i onda ide minus 1. E, to minus 1 je ključ cele priče. To minus 1 meni pojednostavljuje celu stvar. Zašto mi pojednostavljuje celu stvar? Zato što će ovo da se skrati i to mi bude, šta? Bude mi omega p na kvadrat kroz s na kvadrat. Dakle, to je h od s. Dakle, to mi je closed loop transfer function which has a pole na j omega p. A to j omega p je zapravo ništa drugo nego omega c, crossover frequency. Zato što kada vam je s jednako, čekaj ovako, modulo ovog t od s, t od j omega c je jednako, uzmem i zamenim, to će biti šta? Biće omega p na kvadrat, sa j na kvadrat je minus 1, tako, pa ovde će da ide modulo, taj minus 1 da rešimo, i onda će biti šta s je j omega c na kvadrat, je tako. Što je jednako? Omega p na kvadrat sa omega c na kvadrat, a na omega c taj modulo je 1, prema tome omega c na kvadrat je jednako omega p na kvadrat, odnosno omega c koje smatram da je pozitivno je jednako omega p. Dakle, plava linija gde si, evo ga, ovde će vam biti omega c tačka. Dakle, na kvadratnom početku. Prema tome, h od s, da ih sada ujednačimo. Prvi plot je bio običan integrator, drugi plot je bio dvostruki integrator. Ovo će biti t1, ovo će biti t2. Taj t1 mogu da napišem crvenom bojom, jer je on crveni, iako je u suštini bezazlen. Dakle, t1 od s je jednako omega c kroz s, a druga funkcija prenosa koja je open loop je plava funkcija prenosa, t2 od s je omega c na kvadrat sa s na kvadrat. So what's the difference between the two? Razlika je u tome što u plavom slučaju imate faznu marginu koja je phi m jednako nula i nema nikakve šanse da od ovoga napravite ništa do oscilatora. A u prvom slučaju imate faznu marginu od 90 stepeni i ta fazna margina vam daje odziv koji je relativno postojan. Dakle, nemate nikakav problem. Taj odziv je prvog reda, ali taj odziv prvog reda je definitivno stabilan. Naravno, odziv prvog reda nema šta drugo ni da uradi, nego da ima eksponencijalni pristup u finalnom rešenju. Dakle, nema nikakvog overshoota, nema nikakvog ringinga, sve je čisto. I to je to. E sad, zašto je ovo uopšte priča? Ovo je pričano zato da bih ja to dobrim delom obrisao. T od s i h od s ću da ostavim, ovo je jedan partikularan slučaj, i ja sam postavljam pitanje yourself. Dakle, and you may ask yourself, šta je pitanje? Pitanje je, mene zanima, imam sistem drugog reda i hoću da za sistem drugog reda imam optimalnu closed loop funkciju prenosa. Šta je optimalna closed loop funkcija prenosa? Optimalna closed loop funkcija prenosa će biti, pardon, closed loop, ne t, nego h. Ove godine sam uveo to t i h kao označavanje, da bi hoću da mi h od s bude jednako. 1 kroz. E sad, šta je to 1 kroz? Neka bude sve normalizovano, neka mi bude, da minimizujem celu stvar, ovde će biti 1 plus, plus šta? 1 plus 2s plus s na kvadrat. Zašto je to tako? Zato što mi s pola 1, 2, s, ček, to pola ne treba ni za šta, dakle, s pola 1, 2 mi je jednako, uzmete i rešite ovo, plus minus, dakle, nema plus minus, zato što će da bude dvostruki pol, dakle, zašto? Zato što vam je
1 plus 2s plus s na kvadrat jednako s plus 1 na kvadrat, da? Got the point. Dakle, sp 1, 2, nema plus minusa, sve smo to rešili, diskriminanta je jednaka nuli i to će vam biti jednako minus 1. Ok, i sada, kada imate dva pola koji se u kompleksnoj ravni, ovde je i od omega, ovde je sigma, nalaze ovde jedan i drugi pol, i oni se nalaze u sp jednako minus 1, vi imate optimalan prilazak bez overshoota prema steady state-u, prema ustavljenom stanju. Odakle to znate? Sjetite se električnih merenja. U električnim merenjima je damper bio baš podešavan tako da dobijete ovde dvojku, da vam se poklope polovi. Okej. A zašto je ovo optimalna funkcija prenosa? U closed loop. I kako to utiče na našu open loop funkciju prenosa? Meni interesuje open loop funkcija prenosa, dobit ću odavde. I meni sad zanima kolika je margina faze u slučaju kad imam ovakav odziv ovde. Dakle, meni treba margina faze koja se nalazi negde, ali hoću da povežem tu marginu faze sa ovim optimalnim odzivom, sa brzim prilaskom u ustaljenom stanju. Hajde da vidimo malo kako cijela stvar izgleda kroz simulacije i koje je što drugo. Dakle, prva stvar, ovo što sam sad izveo nekoliko redova, naravno mi koji smo razmaženi, prvo da se prebacim na ekran, da mi se ne desi da moram da ponavljam to. Druga stvar je maksima. U toj maksimi imam puno toga otvorenog, ovo nije. To je nešto što je prilično jednostavno, ovo deluje, ne, ovo nije jednostavno, mislim da sam vidio nedostatak. Vidjet ćete, polako, bez brige, dakle, što je ostalo, vx maksima, ovo je unsafe, koji nema ni ime ni prezime, koji će vjerojatno da bude bačen posle ovog časa. Dakle, šta je bilo h? H je 1 sa 1 plus s sa omega p na kvadrat. To je upravo ono što sam ja rekao. Closed loop transfer function. Koliki je limit od H kad s teži j omega p? Infinity. To je upravo to što sam hteo. Da imam pol u j omega p. I šta kažem? Kažem equation koji mi kaže da je moja closed loop transfer function, koju sada nisam nazvao H, nego sam nazvao duplo V. Zašto? Zato što sam H kao ime već potrošio. Jednaka t sa 1 plus t. Šta je sledeći korak? S će da bude rešenje, rešit ću tu equation po t. I evo ga, minus 1 sa duplo v minus 1. To je 1 minus duplo v, odnosno 1 minus h. H sa 1 minus h na prethodnoj tabli. Uzmete i zamenite da vam je to duplo v zapravo h. Uzmete i zamenite, dobijete ovakav izraz. Onda ga simplifikujete i dobijete ovo što sam ja dobio u par linije. Ali kada ste razmaženi i kada ste navikli da koristite maksimum, vi to uradite u maksimi and you're gone. Dakle, ovo možemo posle da sejmemo. To ćemo da sejmem i zvaće se originalno rectifiers, definitivno nije. To nema vas. To ćemo da sejmem, da, i opet se zove untitled. Moje omiljeno ime za file koji se zove untitled. Dobro, dakle, to je ono što smo uradili. Druga stvar koju sam htela da uradim je ovo. Dakle, idem ja u prozor i sad u ovom prozoru ću da kažem octave command line interface. I što sam hteo sad da vam pokažem? Hteo sam da vam pokažem optimalni odziv tracking sistema na step. Ok? Hajde vidimo šta je to. Dakle, kaže ovako. Ja imam funkciju prenosa, prvo moram da loadujem package. Dakle, pkg load control. Sam ukucao google add, jeste control. Loadovano. E sad kaže ovako. Neka moja funkcija prenosa, koja je closed loop funkcija prenosa, bude transfer function od gore će da bude samo 1, a dole će da bude šta? Dole će da bude 1, to je uz s na kvadrat. Pa uz s će da bude 2, pa će da bude 1. Ok, to je to. To je moja funkcija prenosa. Zašto ova funkcija prenosa optimalna funkcija za tracker? Tracker, kad mu date DC input, kad je DC, ovo je 0, ovo je 0, to što vam ulazu, dobijete na izlazu. Dakle, pojačanje mu je za DC 1. A onda treba da mi u tranzijentu optimalnom trajektorijom, dakle što brže, uđe u ustaljeno stanje. Ajde vidimo kakav je ovaj step od H. Step od H. Step into H i to mi je onaj respons, aha, dobro, ide do 5, neću do 5, hoću da još malo duže simuliram. Dakle, neka bude step H i neka bude trajanje instanca 10. To je tih nekih 10 normalizovanih jedinica mere. Dobro, to je to stepnuto, gde se nalazi direktno sličica
Evo sličica i kao što vidite, to vam je posle 8 tih, da kažem, vremenskih konstanti, što i jesu vremenske konstante, ušlo da se ne vidi nikakve razlike u smjeru skena. To je to. No, super. Vidite se. Ok. Sljedeći korak je, ajde napravimo nešto drugo. Da napravimo nešto što je malko nestabilno. To malko nestabilno će ovdje da ima 1-1-1. I to će imati manji damping. I kad ima manji damping, to je, da kažem, jedan kolo. Da li će to da radi, ne znam. I uradimo jedan step. Opet se ovo zove H, htio sam da ga zovem drugačije, nema veze. I pogledajte šta radi smanjeni damping. Smanjeni damping vas brže dovede do finalne vrednosti, ali imate ovaj šut. E sad je pitanje šta vi radite. Da li vi pozicionirate nož hiruški, pa sad ako automat malo treba da nešto operiše na jetri, usput vam odreže parče srca ovde, to baš i nije dobar tip. Međutim, u tom slučaju morate da birate ovakav regulator. Ali u slučaju da treba da što pre nagurate neko napajanje, to je okej. Dakle, ovde ćete mnogo pre da dođete do nominalne vrednosti nego ovde. Jedino je pitanje što imate posle overshoot, da li će to nešto da vas fali ili neće da vas fali, na vama je da donesete odluku. U ostalom, vi ste inženjer, vi donosite odluku. Okej, ajde sad da uzmem da još malo pridavim celu stvar, valjda će ovaj hold on da važe, ja ću ga ponoviti za svaki slučaj. Kaže ovako, transfer function ovde će da bude 0.t, još smanjeni damping, ops, i sad kažem još jednu hold, i kažem step h, e sad šta nam Bog da, kako će izgleda sličica, evo je sličica, aha, evo je sličica, on je zaključio da ima ringinga puno i da mora malo duže da simulira i sam je zaključio da treba da tera algoritam do 30 i evo, kao što vidite, imate mnogo više ringinga, imate veći overshoot. Ovo već i nije Bog zna kako dobro, jer vi vašu referencu preskočite za 40%+. Dakle, imate ozbiljni overshoot. I šta je još ostalo? Ostalo je da probamo nešto što je ekstremno prigušeno. Dakle, optimalno prigušenje je bilo 2. Ajde da skrenemo ovde i stavimo 4. I ajde stavimo opet hold on. I onda stepnemo ponovno H. I šta ćemo da dobijemo? Nova kriva, kao što vidite, je sporija od ove optimalne krive. I to je to. Dakle, vama od tog damping faktora, kod sistema drugog reda, zavisi kojom brzinom vi prilazite steady state-u, finalnom odzivu. I ono što se smatra optimalnim, bez overshoota, to je ponovljeni pogled. Bilo šta preko, pravi nekakav overshoot. Da li vam smeta overshoot? Gde hoćete da budu polovi, zavisi od vaše aplikacije, to morate da zaključite sami. So, kakve to veze ima sa nama? Dakle, ima veze sa nama jer ja sam vam pokazao slučaj koji je potpuno neprigušen. Taj potpuno neprigušen sistem je, nećemo sada hold on, nego ćemo da kažemo close all, a taj potpuno neprigušen sistem, a ne, ovo nije Python. Excuse me. Stalno čovjek brka kada menja programske jezike tokom istog dana i sad ću da kažem da moja funkcija h ovde nema četvorku, nego ima nulu. I kad uradim step od toga, ej, je li poznata ova funkcija prenosa? Pa eto mi je tamo i tabu. I sad, ja sam samo napisao prebacio kako treba da ne moram da snimam ovo ponovo, stepnete H i kao što vidite, počeli ste od nule i nikad niste stići do 1. Ima da se vrtite oko toga, da se vrtite oko 1 i to je ono što je potrebno. Dakle, dva sistema koje sam vam pokazao su single pole response i ovaj response. Ajde da vam prikažem single pole na ovoj istoj slici, da vidite ona dva responsa, ona dva odziva šta su. Ok, sve ću kažem ponovno, neće bude H1, neka bude prvog reda, neka bude transfer function, koji ima gore jedinicu, a dole će da ima, ovo je closed loop transfer function, tako, bit će 1-1. Ok, ok. To je to. I šta sam hoću? Hold on. I hoću da uradim step od ovoga koji se zove H1. I hajde da vidimo kako izgledaju sličice. Dakle, pogledajte, naravno automatika je odradila svoje, on je zaključio da treba da šampa do 5 i tako dalje. Međutim, ovo vam je onaj integrator koji vam je pridavljen. Dakle, kompenzacija dominantnih polom, ovo je odziv. Drugi odziv koji apsolutno ne želimo je oscilacija. I to je to. Dakle, pošto sam već u hold onu, da uradimo to još malo, gde je moj terminal? Još jedan da ja povijem hold on. Step, i koliko ono veše da je išlo? Do 30 veše. Nije, do 10. Ok, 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 ok,
da stavim 10, pa, i vratimo se na sličicu, sličice, evo ga. Dakle, jedan je odradio posao kako treba, drugi je granično stabilan, možete da bacite taj sistem u đubre, ne radi ništa šta hoćete. Nas interesuje da ovaj drugi sistem stabilizuje. Kakav želimo sistem kod tog drugog sistema, kod ovog ovde? Želimo nešto drugačije. A to nešto drugačije će biti H2, koji je jednako, na primer, transfer function od gore 1, a dole će da bude 1, 2, 1. Toliko, tako. I sad ja stepnem to. Tu bih mi još jedan hold on da ne bude da ga je zaboravio. I sad bi trebalo da imam tri slike ovde. Naravno, nemam tri slike ovde. I zašto ja nemam ovde tri slike? Šta sam štapio? Štapio sam H1, trebalo da bude H2. Ok? Ili tako. H2, jesam, šta sam je pokrivo? Ja sam samo definisao H2 i sad ću da kažem step od H2 do 10 veše, nadam se, hop, i sad imam što ćemo se će obrisati da je, nije, uo, tu je to, evo pogledajte. Second order response, first order response, dakle second order response, ja mislim da je to ovo krivo ovde i to je stabilan odziv bez ove žute. Nestabil, granično stabilan sistem je ovaj, a first order response je ovaj. Šta ja hoću? Ja hoću da napravim odziv koji je tu negde. Dakle, ovako nešto neću, prvi sred je ovako, ali šta da radim, nema prvog reda sistema, drugog sistema. Ok. Šta ja treba da uradim da bih to proučio, da bih to izveo i kako da rasporedim to? Odgovor na to pitanje se nalazi u maksimu. Sad kaže ovako, unsaved je unsaved, i sad mi treba onaj koji nije generic, margina. Evo margina. Mene interesuje zapravo da povežem sve ovo sa marginom klasa. I kaže ovako, evo ga prvo, pa, setite se funkcije prenosa koje sam plotao. Hoću da imam da mi je close loop funkcija prenosa ova. Evo ga h, i sada moram za to da nađem kako mi je t. Vi obično imate t, a h je ono što ispadne. E sad, ja pođem od h i hoću malo da oblikujem t, tako što ću dodam onaj kompenzator g od s, da bih napravio ono što hoću. Dobijete ovako nešto. Nema ovde minerala, to jest min real, dakle ovde uradite racionalifikaciju i šta dobijete? Dobijete prilično interesantnu stvar. To se ne pominje kod Boba i Maxa u knjizi, zašto odjednom imate integrator koji množi simple pole? Zato što vam se plus 1 i minus 1 skrate u gornjem načini i dobijete ovde. Onda to te možete da faktorizujete i vidite iz čega se sastoji vaša funkcija prenosa. Iz jednog first order pola i jednog integratora. Sad ću ja da zamenim ds1 koji je od omega, to je to. Onda ću da pretpostavim da je omega veća od 0 i tako od omega i onda ću da nađem apsolutnu vrednost, evo je ovde apsolutna vrednost. Šta mi ta apsolutna vrednost kaže? Ta apsolutna vrednost ima veze sa omega c. Sad ćete vidjeti o čemu stavite. Ovako izgleda apsolutna vrednost te od omega. Sad šta će da bude ovo s omega c? To je solve for omega c. Sad sitna pora. Ako uzmete i probate ovo da rešavate, upašćete u problem. Međutim, vama ne treba apsolutna vrednost da bude jednaka 1. Može apsolutna vrednost dignuta na kvadrat da bude jednaka 1, pošto je to ista stvar i to možete rutinski da rešite. Naravno, kad ovo dignete na kvadrat, dobijete jednačinu četvrtog stepena, radost Evrope da to rešavate, i to je ranije predovano reda 3 časa. Uzmete i kažete solve maksimi i kaže ovako, ovo će bude nešto negativno. Dakle, koren je pozitivan, ovo je nešto negativno, baci đubre. Ovo liči da jeste. Ovo je koren iz nečeg negativnog i otovanog. Ovo je koren iz nečeg negativnog i otovanog. Prema tome, ovo je rešenje. Da budete sigurni, kažete float, floatnete sve to, i kaže ovo je negativno rešenje, ne zanima. Pozitivno rešenje za omega, evo ga. I otovano rešenje, imaginarno rešenje, ne zanima. Ovo je ono što ja hoću. To će mi biti na omega c. Dakle, moj omega c je right hand side od ovog rešenja. I to je koren iz 5 minus koren iz 2. Kad ja to floatnem, dobijem ono što se već ranije floatnem. I sad šta mene zanima? Dakle, mene interesuje margina klase. Dakle, prvo, ja ću moju t od j od omega, open loop transfer function, izračunati kad je omega jednako omega c. I dobijem nešto što je ružno, da ne može biti ružno. Možete zamisliti kako je to bilo u dobe dok sam ja bio student, kad se računalo ruku. Ja zbog toga nisam hteo da radim automatiku, jer ja tu fizikaliju nisam mogu da podnesem da radim odsustvo duha i prisustvo tela. Evo sad uzmete i pustite to, dakle simplifikujete, evo da rešenje.
šta me interesuje, fazna margina, šta je fazna margina? Pi plus taj arkostagmis, taj arkostagmis će da bude negativ, taj argument, dakle kompleksni argument tog TPM će biti nešto negativno, evo. Kolika je margina faze? Margina faze nam je 76 stepeni. I to je to. Ok, hajde se vratimo sada na veliku sliku. Velika slika, kaže kamera, i evo je kamera. Kaže ovako. Dobro. Ja hoću closed loop funkciju prenosa. Closed loop funkcija prenosa je ovo. Kako mi izgleda moja open loop funkcija prenosa? Moja open loop funkcija prenosa izgleda da je t od s jednako 1 sa s, a ovdje će biti s plus 2. Kako izgleda bode plot od, kako izgleda Nyquist plot od toga? Ej, to ću isto uraditi. To će da počne negde, imat ćete prvo ono zbog integrala, obratite se, obilazite pol i ući ćete nekako ovako, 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 ovako. Ja tipujem da će ovako nešto da izgleda, ali my point je da će u tom slučaju vaša phi margina da bude jednaka 70, zapeta nešto, 7x stepeni. Koliko beše, čekajte da vidimo, to ne mogu naravno nikada da zapamti. Šta se gleda na kameru, to jest vi vidite kameru, ja ću ja pogledam maksimum, to je 76.34 stepeni. Vratimo se na kameru, 76.34, dakle 76.34, 76.34 stepena. Dakle, 76.34 stepena. I to je margina faze. Ovde je manje od toga nacrtano, ali to je otprilike to. Sad vidimo da li sam ja u pravu i na šta to liči, da vi isplotujete to sa oktetom. Ok, vratimo se na posao. Oktet je. To je funkcija H2. Šta me interesuje? Mene prvo nemam T2. Šta mi je T2? T2 je jednako H2 kroz ono što sam rekao, 1 minus H2. Često morate da radite ove prelaze i stalno morate da mislite i o closed loop funkcija prenosa i open loop funkcija prenosa. Sad čujem je loše. Dakle, šta je ovaj T2? T2 je jednako min real od T2. Minimalna realizacija, šta nam Bog da? Ej, dobro, nije loše. Dakle, kao što vidite, numerika je odradila posao. Uglavnom, numerika za oktev odradi taj posao super. Uglavnom. Ja sam ovde na predavanju imao jedan izuzetak, međutim, in most of the cases to radi posao bez greške. I to je T2. I sad šta ću da uradim? Close. I onda ću da uradim Nyquist. Od čega? Od open loop funkcije T2. Pa. Evo ga Nyquist. I što taj Nyquist kaže, jeste vidjeli šta sam ja nacrtao, jeste vidjeli šta je ovo? Minus 1, nipo, minus 1. Gde vam je ovde minus 1? Evo ga ovde, minus 1, kritična tačka. Ovde vam je 0. Gde vam je jedinični krug, kome Jimmy Bog ti pomogao, to će biti neka jedinična elipsa, to će da bude ovako nešto, ovako, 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 dakle to je to. I ovde vam je ugao, kad bi bio izotropan prostor, da li to može da se izvede? Sad da vidim, axis, square. Dakle, sad da li sam ja square-no ili nisam, da vidim šta će da uradi. Nije loš uopšte. Dakle, tako. Dakle, ovo bi trebalo da bude izotropni prostor, dakle, 0, minus 1, dakle, minus 1, 0, to je 1. Ovaj ovde span je 3, nije. To apsolutno ne spada u ono što bih ja zvao izotropni prostor, međutim, ovde vam je ugao 70 i nešto stepeni i to je upravo ono što sam vam ja nacrtao tamo i to je to. Dakle, sad nagradno pitanje, da li ovo obuhvata ili ne obuhvata ovo tačno? Pa obuhvata kad znate da postoji luk koji ide ovde, koji ovde nije nacrtao. Eto je. Dakle, nađu smo marginu faze u ovom pretočnom slučaju. E sad, kakve to veze ima? Dakle, ja sad znam kolika mi je margina faze za sisteme drugog reda, čekaj sam da se vratim. O, Bože. Pa ja ću se ubijem. Dakle, šta je bilo? Opet sam zaboravio da se prebacim na ekran. Dakle, sad ne znam više u kom trenutku sam zaboravio da se prebacim na ekran. Ali nema nešto puno. Dakle, evo ovako. 21.39. Ništa. Produžit ćemo. Dakle, šta smo radili ovde? Prva stvar koja je bila, jeste da sam, ajde da pođemo odavde. Transfer function od 1, 2, 1. To je moja closed loop transfer function. Ok. Onda, ne znam što sam radio s tim, stepovao sam ga nekoliko puta, pokazivao sam primere. I
To ću verovatno na sledećem času da prođemo, ako treba, ponovo. Dakle, uzmete i uradite stepove toga i pokažemo step. Da li ja sam da radim pravo stvar? Ja verovatno da radim pravo stvar. Ja sad stepujem ovo. Dakle, šta sam uradio? Našao sam kako mi izgleda T2, našao sam minimalnu realizaciju i našao sam nikvist. Taj nikvist od T2 izgleda ovako, to je ono što sam ja htio da vam prikažem, što sam nacrtao. Dobre, stepove mislim da vam nisam, da sam to radio ranije, da nije sad u ovoj turi. Dakle, my point je plot nikvistov koji sam ja radio manje više liči na ovo, samo što sam ja obuhvatio više, pa počinjao negde na dalje imaginarnoj osi. Ok. Žao mi je zbog ovoga, ali se šta da radim, to mi se redovno desi, ja se koncentrišem na ono što pričam. Iznervira me sad ovo, ali se šta da radim. Ok, vidjet ćemo već kako ćemo to da krpimo i koliko je velika greška. Dakle, ja sad vidim sebe, to je to. Jer kad vam prikazujem nešto na ekranu, ja ne vidim šta se snima. I onda, ako sam zaboravio da kliknem, nastane problem. Dakle, my point. Za ovaj slučaj imam faznu marginu koja je 76-34%. Važno. Ako imam manju faznu marginu, ja sam nestabilniji. Ako imam veću faznu marginu, ja sam stabilniji, ali mi je odziv sporiji. To je to. Ono što je bitno, bitno je ovo ovde, a to je omega c. Dakle, na omega c vam je modul vaše funkcije prenosa 1:1. Ja vam rekoh još nešto. Ako imam veću marginu faze, ja sam nestabilniji. Ako imam manju marginu faze, ja sam stabilniji. Da li možemo račun koji sam izveo ovde, da generalizujem i da ja taj račun primenim za funkciju prenosa koja će biti u klozbu k, koja je jednaka 1, pošto je step funkcija, na DC-u mora da bude 1, plus s sa q omega p plus s sa omega p na kvadrat. I to pitanje su Bobby Maxa i verovatno pre njih Dave Middlebrook razmatrali po svojim knjigama, jer je ovo generalni slučaj. Dakle, ja hoću da vidim gde mi se nalazi moja crossover frequency, omega c, u ovom slučaju, i gde mi se nalazi margina faze, ako znam koliko je ku. I ajde sada da vidimo to pitanje, da njega adresim. Ok, šta kaže moje vreme? Moje vreme kaže 32 minuta, ok. E sad, kako je stvar? Sjetite se onoga što sam radio ranije. Dakle, ovo ovde je slučaj kada smo razmatrali h, closed loop transfer function, koji je 1 sa 1 plus 2s plus s na kvadratu. To više ne treba da ima. Onaj koji se zove untitled, verovatno ne služi više ništa u essayu, baš me briga, bacit ćemo ga, izvršimo ga sledeće godine ponovno. Ja i dalje prikazujem kameru na ekranu. Dobro, evo sad. Šta sam uradio? Ja sam uništio dva fajla koji mi nisu važni. Hoću closed loop transfer function koji izgleda kao 1, da nisam slučajno opet zabrljao misl, 1 kroz 1 plus s kroz q omega p plus s kroz omega p, to je ova funkcija prenosa. To mi je generic funkcija prenosa koja uvek važi, dakle to mi je ono što mi je fairly general second order response, to je to. Šta je sledeći korak? Da iz tog h nađem t. Uzmem i primenim formulu koju sam i ovde crtao. Evo je formula. Dobijem ružnu jednačinu. Treba to da se izmnoži, pustite da se to izmnoži i kažete rad sin. Sledeća stvar faktorizujete i šta ste dobili? Opet ste dobili isto što ste dobili pre. Dobili ste jedan integrator i jedan single pole response koji su umnoženi. Ok. I to je vaša open loop transfer function. Uzmem to na j omega osi. Evo kako to izgleda. Pretpostavljam da je omega pozitivna, pretpostavljam da je, zašto ovo je dano? Zato što nije rano, ali rano mi sve to. Dakle, evo ga, sad neće da je rano. Dakle, evo ga, hop, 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 gde smo? Samo sekund, da se ja nađem, gde sam, faktorizuo sam, evo ga. Pretpostavljam da je omega veća 0, pretpostavljam da je q veća 0, dakle ništa nije redundant, to je nešto što je ostalo od nekog prethodnog rana. I evo, t, apsolutna vrednost, je apsolutna vrednost t od jotomega. Dakle, od ovog tijela jotomega nađete apsolutnu vrednost i dobijete ovo. Dakle, to je vaša amplitudska karakteristika, open loop prenosna funkcija, funkcija prenosa. Sljedeća stvar je, hoćete da nađete frekvenciju na kojoj je ta apsolutna vrednost
jednaka 1. To vam je frekvencija na koju vi ulazite sa vašom funkcijom prenosa u jedinični krug. Posle te frekvencije možete da radite šta god hoćete sa frekvencijskom karakteristikom, ako ona u jediničnom krugu ne može da izazove nestabilnost. To je to. Nađete rješenja, vidite kako su odvratna. Ovo ovdje je jedino, koje nema i u sebi i koje je pritom pozitivno. Njega izgleda, to je omega C. I evo kako izgleda omega C u zavisnosti od omega B. Hoćete da pogledate koliko je omega C u slučaju da je Q jednako 1/2, da imate optimalni damping, isti rezultat koji ste imali na prethodnom BM faru. Okay. Onda, kolika je margina faze, evo margina faze, uzmete i izračunate kolika je vaša funkcija prenosa, ovo je tu phase margin, dakle ovo je međukorak, izračunate vašu funkciju prenosa na omega C. Kao što vidite, opet odvratan izraz. Onda to simplifikujete, dobijete nešto malo manje broj. I onda izračunate kolika je margina faze. I evo je vaša margina faze. I ovde vidite kako od Q faktora para polova zavisi vaša margina faze. Ja mislim da se ovo ručno izvodilo jedno 3 časa na predavanjima ranije, a ovo vam je par minuta komentara uz maksimum. Dakle, šta vam radi Symbolic Computing? Symbolic Computing vam omogući da vi razmišljate o konceptima. Šta sam ja tražio? Ja sam tražio marginu faze za to. Te fizikalije, jeste plus, nije minus, pa neću da gubim vreme ja na to. To je trivialna stvar, to ne radi nema. I sad šta ćemo da uradimo? Stavite da je Q jednako 1/2 i kad stavite da je to 1/2, dobijete 76.34 stepena kao što sam dobio ranije. A ako hoćete da vam je 45 stepeni margina faze, tada dobijete da je Q faktor ovolik, 1.2. Ono što Bob Erickson voli u svojim predavanjima, to je margina faze 45 stepeni. Odnosno da je vaš Q faktor 1.2. Gde smo sada? Jer mi živ jeste, žive je oktej, ovako, ja se više ne sećam ničega šta je to bilo, ali kažemo prvo H1, neka mi bude, nisam u maksimi, vidite da kucam potačku, ajde kontrola. Kažem H1 je jednako transfer function od 1, pa će dole da bude 1, 2, 1. Okay? I šta je ovo? Ovo je funkcija prenosa sa optimalnim dempingom. Okay. A šta će da bude u drugom slučaju? U drugom slučaju, vaš Q faktor nije je 1/2, nego vaš Q faktor je 1.12 ili 1.2, sve u sekundu vidim, 1. Ajde, kažem 1. Ja mislim da je fair enough da kažem 1.2. Ok, to je to. 1.2. Koliko je 1 kroz 1.2? To je 0.833. Onda ću da definišem funkciju ovu H2, gde će umjesto dvojke ovde, koja je od 1.5, da bude 0.833, na primjer. Okay. To je H2. I sad kažem step od H1, bam, tako. To je to, ne dobro da se. Hoću da poterem do 10, da bude malo duži step response. Gde je step response? Maksimum ne treba, gde je sličica? Evo je sličica, evo je step response. Hold on. Ajde vidimo šta će da bude sa step od H2 funkcije prenosa. To je to. Ovo je ono što ja volim. Nemam overshoot, polako pristupim, sve ok. Ono što Bob Erickson voli, kaže, ovo je nekakav kompromis. Imam overshoot koji je 20 nešto%. Da li vam to smeta ili vam ne smeta, zavisi od vaše primjene. Ovo vam je odziv sa faznom marginom od 45 stepeni, ovo vam je odziv sa faznom marginom od 76 stepeni. Šta je bila poenta ove priče? Poenta ove priče je bila da uspostavimo vezu između margine faze i vašeg step responsa i vašeg odziva sistema. Kakve veze ima margina faze sa vašim odzivom? To je to. Ok, kakve to efekte ostavlja na nas? Samo da ne pogrešim opet sada jer ovo mi je očigledno prešlo u naviku da grešim sa prebacivanjem gde šta pričam jer se koncentrišem na to što pričam, a ne na režiju. Jer sam ovde scenario, režija, realizacija sistema itd. Videli ste šta je sa marginom faze. Dobro. Ajmo redom. Gde je optimalna zona da vi uskočite u jedinični krug? Ovo plavo možete da zaboravite. Koja je margina faze? Margina faze kaže sledeće. Ja moram da budem stabilan.
Margina faze 45 mi već ima značajan respons. Dakle, ovo ovde je 45 stepeni. Gde ja treba da pristupim jediničnom krugu sa mojom funkcijom prenosa? Hajde, neka to bude ljubičasta, koja je kompromisna funkcija prenosa. Obično imam nekakav integrator u nuli, zato što hoću astatizam u nuli, odnosno da imam nultu greškog stacionarnog stanja. Onda, u onom srednjem delu koji rešava stabilnost, ja moram da imam karakteristiku koja je negde ovde, u ovoj zoni. Dakle, ovo je zona gde treba da uđete u jedinični krug. A onda posle, kad uđete u jedinični krug, radite šta god hoćete, vrtite se kako god hoćete, u tom jediničnom krugu uopšte me ne interesuje, jer nemam nikakve šanse da ugrozim stabilnost. Ok? To je to. Dakle, what is my point? Negde između 45 stepeni i između 90 stepeni, dakle 90 stepeni treba da bude moja margina faze. To mi je rezultat priče o Nikvistovom kriteriju. Gde treba da bude vaša margina faze i kako vi treba da uđete u jedinični krug i da zaobiđete ovu kritičnu tačku. Međutim, ima još jedna stvar. E da, what's the point? The point je, Teodes je vaš plant kojim upravljate. Takav je kakav je. On ima svoje ograničenja, to je ograničeno energetikom, veličinom, silom, naponima, strujama, koje čim ljubim. Ovo geodes je vaša funkcija prenosa koju elektronski realizujete. Ona treba da vam obezbedi da vi ovako pristupite jediničnom krugu. I to je ono što je pitanje projektovanja sistema upravljanja. Dakle, tako da nađete ovaj kompenzator. Ok, ostala je još jedna tema, a ja imam još nešto malo minuta do kraja. A tih malo minuta moram da vam ispričam šta je, zašto je važan omega C. Dakle, crossover frequency je naša sledeća tema, jer je ona prva tema kod projektovanja regulatora za energetsku elektroniku koja se bira. Dakle, vi birate koliko je omega C i onda ljudi kažu, pa, tu stavi frekvenciju prekidanja kroz 5, frekvenciju prekidanja kroz 10, to je neko uputstvo. E, ajde vidimo mi prvo šta taj omega C zapravo znači. I na šta će taj omega C da utiče? Prvo, omega C mora da bude u zoni gde vaš model važi. Dakle, gde vaš model ne važi, možete vi da radite što god hoćete, vi ne znate uopšte šta radite, vaš model, jel, kao što mi opis kaže, ne važi. Ono što mene sada interesuje jeste šta mi zapravo znači omega C. I sad mislim da ću vam ovim jednostavnim primerom koji sam danas mislio objasniti zašto ne treba preterivati sa omega C. Dakle, šta je omega C? Omega C je crossover frequency kada je modulo vaše open loop funkcije prenosa, modulo T od J omega C je jednako 1. Ok, to je to. E sad vidimo kakve to veze ima s nama. Zamislite jedan sistem, a taj sistem ima jedan kabel. I vi imate vaš Y, vašu izlaznu promenljivu, koja je jednaka I A. Ok, to je I A. Ovo je induktivnost L. Ok. I vi hoćete da imate tracking sistem. Tracking sistem će da ima H koji je u decibelima, dakle je ovako, dB, dakle to je modul H, izražen u decibelima, koji će, ako je tracking sistem dobar, da bude do omega C1, a onda posle toga će da se događa nešto, što me briga šta, ne zanima me, imam tracking do omega C. Važi. I sad ja hoću da imam omega do omega C tracking, da mi IL prati neku referencu koju sam ja zadao negde, IL zvezdica, u nekom Platonovom svetu sumanutih ideja, gde sam ja smislio kako hoću da mi izgleda struja. Ja pretpostavim sada da mi je IL zvezdica jednako IM sinus omega 0 T. Nije. Ja opet počeo da mislim na L sinus omega 0 T. Sve što se događa s vremenom da će mi izbaciti napolje, dobro, imaš 5 minuta, omega 0 T. Mislim da je ovo beskrajno nervira što nas izbacuju napolje u 10. Šta je sad hoću? Ja hoću da to funkcioniše do frekvencije koja je omega C. Hoću znači da IL imam koji je jednako IM sinus od omega C puta T. Do neke visoke frekvencije. Ja hoću sada da cedim suvu drenovinu. Hoću da izvučem to omega C da bude veliko. Da bi omega C bilo veliko, šta ja moram da uradim? Pa, ja moram da obezbedim dovoljan napon, plus minus VF. A šta je IL? IL je integral toga. Dakle, šta će da bude VL? VL će da bude, VL je jednako. Dakle, IVL je jednako LDIL
po dt, što je jednako omega c puta l puta im puta izvod sinusa kosinus kosinus omega c puta t. Dakle, naći smo mi taj izvod. Okay. I šta sad, kakve veze ovo ima? Zašto sam vam ovo pričao? Pretpostavite da želite da kroz kalem od jednog Henrija, dakle L jednako 1 Henry, terate do frekvencije omega C jednako 2pi puta 1 MHz. I hoćete da terate amplitudu struje IM koja je jednaka 1 ampere. U opštim brojevima divno, fantastično, sve lepo funkcioniše, opšti brojevi podnose sve. Međutim, kad uzmete i zamenite, to vam je 2pi puta 1 mega herc 1 kroz sekund, puta L 1 volt sekund po amperu, puta 1 amper je šta? Omega C puta L puta IM. 2pi ću da zanemarim, neće mi biti bitno. Sekund i sekund će da se skrate, amper i amper će da se skrate. 1 puta 1 puta 1, to je 1, namerno tako smišljen primer, ovde ostane 2pi. E sad, ovde ostao samo volt. Jedinicu sam zbrinuo, jedinicu sam zbrinuo, jedinicu sam zbrinuo, 2pi sam zbrinuo. Šta je još ostalo? Mega. Cute. Dakle, treba vam 6.28, približno, megavolti da biste ovo isterali. Shvatili šta je problem? Ako hoćete mnogo velike frekvencije, mnogo brz sistem, mnogo brz, velik propusni opsek, vi morate da pritiskate na gaz žestoko, vi morate da imate mnogo energije, mnogo napona na raspolaganju. I ako preterate sa omega C, negde će vam nešto u sistemu ući u zasićenje. Podešavanje regulatora podrazumeva pod 1 stabilnost, pod 2 kvalitet odziva, pod 3 da vam sistem ne divlja, da vam ne tuče u raznorazna zasićenja, zato što ste ambiciozni da izgurate propusni opseg do ovoga omega C. Da li možete sa nekim razumnim naponom koji je reda volta da izgurate do omega C? Nikakav problem. Samo morate da ograničite IM ne do 1 ampera, nego do 1 mikroampera. Jer kad stavite mikroamper ovde, dakle nije više 1 amper nego 1 mikroamper, mikro i mega će da vam se skrate i onda nema ovde mega, nego imate 6.28 volti da biste izgurali 1 mikroamper. Džaba posao. Dakle, to je poenta. Svi vam pričaju oko tog omega C. Omega C, to je brzina sistema. Zašto je meni bitna ta brzina sistema? Zbog nelinernih ograničenja. Ja imam na raspolaganju određeni napon koji može da mi napravi to. Ako ja želim da preteram, meni treba 6 megavolti da bih to izgurao. E, that's my point about omega C. Omega C se uvek pretpostavi i uvek kad vam kažu pretpostavimo, jasno je, vidi se, čuvajte se. Tu je opasnost. Tu je mina. Tu je problem zato što ćete da vidite kolike su u stvarnim tranzijentima veličine u vašem sistemu i vrlo lako može da se desi da za regulator koji ste isprojektovali da tera do velikih frekvencija imate divljanje u komandama ovog primjera. Mislim da će ovaj primjer sa megavoltom da vam ostane u sećanju i da vidite zašto je preterivanje sa omega C problem. Toliko. Ja se izvinjam zbog ovih grešaka u režiji, ali stvarno ne mogu da snimam ovoliko i da rešavam režiju, content, odnosno sadržaj, menjam i tako dalje i tako dalje. To je bilo sve za danas. 21.59 kaže ovde, prema tome...